Mnogi nisu verovali u mene. Mnogi su govorili, Sićo, ti si budala, šta to zboriš? Alo, ptice! Mnogi su sumnjali u mene, rekli su da ne znam šta govorim, ali samo ja sam znao da sam u pravu. I još mnogi ljudi koji su u komentarima napisali Dupla Čarapa Gang, ali uglavnom, rekao sam, Floor Gang je loš, Ladan Beton je loš, ja to ne mogu da razumem. S druge strane, Dupla Čarapa Gang je kvalitetan način života. Ja nisam bio spreman da ćutim. Želeo sam da se moj glas čuje. I pogodite šta, suprotstavio sam se najvećem youtuberu na celoj planeti, PewDiePie. Čovjek ima preko 100 miliona subscribera. Ja sam njemu rekao, ne, stani PewDiePie, nisi u pravu. Floor Gang, bam! Dupla Čarapa Gang, like! Svi su mislili, Sićo, PewDiePie neće ni čut za tebe, nemam pojma ko si ti, šta pričaš. Niste bili u pravu. PewDiePie me je čuo i njegov odgovor je bio sljedeći. Guys, I have something to tell you. I've been lying to you. When I said Floor Gang for life, I wasn't telling truth. Today is the last day of Floor Gang. No more Floor Gang. No more Floor Gang. Nema više Floor Gang. Priznao je istinu da je fake, da je potplaćen od strane mafije. Cementa. Okej, uglavnom ljudi, pobedili smo PewDiePie-a. PewDiePie odustao od Floor Ganga. Dupla Čarapa Gang for life, idemo zauvek. Ako ste vidjeli u naslovu, ne znam da će biti u naslovu, nas testiramo IQ naših mladih pasa. Imamo skupog rasnog psa, Čepiku, koji ja zovem Lazo. I imamo ludog psa iz džaka za smeće, koji je ono, kako se kaže, došao je lutalica, beskućnik. Lazo, nema mi lize tamo, kultura, snimamo klip sada. Smir se, da li pare znači je pamet? Ili, ajmo mi da ćemo pobediti online. Prvo ćemo da ih pokrijemo ovim i da vidimo za koliko sekundi mogu da se izbave iz ovoga. Ajde, izađi, bubo, idu. Koliko je to bilo sekundi? Aj, jedno 5 sekundi. Dobre, znači da potvrdimo pa da izvučemo prosek. Može. Još jednom, ajde. Možda pekaš cijelo. A malo da je sabotirao. 4, 5, 6, 4. Jel' ovo znači da nije uspeo? Ima hrane! Tu će majica je loša. Smiri se ti. Jeeej! Bravo, uspeo si. Testiraj sljedećeg da imam ko je pametniji. Sad u prosjeku koliko je to bilo sekundi? Ajo, brat. Ne znam, nije prošao. Nije prošao uopšte? Nije. Šta radite vas dvojica? Baću! Šta radiš ti, malac? Možda ga prekriješ cijelog. Sad ga lažeš i sabotira. Jeeej! Ti si pametan kjer! Niste zadovoljni sa svojim vremenom, a? Lazo mi da se vrati, on ne razume izazov. Evo, Lazo! Treba pomoć malo. Bez glava otkrijem. Pa džaba si bio skup, kad si samota. Ne. Ili je pametniji od nas, ili ne znam. Aha, imamo Kaspera duha. Izgleda da će ga Baću da failuje. Trebalo me dosta vremena, na realno bio je bolje. Bolje. Znači, Baću pobeđuje, ovo je prvo, druga runda. Radi se o hrani. Pošto je mali deblji, ja mi znam više voli da jede. Znači sad stavljamo i hranu ispod majice, pokušavaju da je nađu. Gledaj, brate, njih dvojica surfuju, brate. Što ga sabotiraš? Prvi na redu je Baćo. Dajemo malo piletine. To je piletina. Idi. Sad ćemo staviti ispod. Traži. I te ćemo da Lazo naći prije tebe. Lazo je našao. To je jedan i jedan onda. Ko sad pobedi, on je finalni šampion. Ko ovo nađe, ovo je pobedio. Ovo je meso. To je meso. To je meso. Ovo je majica. Dajem ispod. Lazo je dalje jedno prvo. Gdje meso? Ne. Vidi, Lazo našao drugo! Potvrdio je da je pametniji, što se hrana tiče pametnije. Kako si mogu to da dozvoliš? Sram ti bilo. Bravo, Lazo, ti si pobedio, ti si najbolji kjer. Poslednji test, ko ovo uspe da vrati. Lazo, Baćo! Nijem da ću se ne dobiti. Da ne
donesi, donesi. Wow! Sad kad Laza uzme. Bravo, da, baću ovaj ti. A on ne vraća. Donesi, donesi. Donesi, mamo. Čekaj, možda nije shvatio. Donesi, donesi. Baćo, jeee, Baćo pobednik, on je najbolji kjer. Lazo, šta imaš da izjaviš? Oh, isvirala ovo! Šta ti imaš da izjaviš za pobedu? Ne znam da li sam vam dovoljno dočara koliko ne volim ladan beton, pogotovo da sedim na ladnom betonu. Ovo je papir od džaka od cementa. Kao što znate, cement je jedan od glavnih sastojaka u betonu. I ovo je moje mišljenje o ladnom betonu. Znate li kako štucam? Sad ću prvo da snimim, da se čuje. Nisam ovako štucu u životu. A fujčina baš. A štucam baš sada. Ovo će ostati u ovom. Nemoj ići. Što ne biš sam u BG? A, okej, ajde onda. Daj, daj bokal vode da se napijem. Jeci ide s nama u BG. Ja. Ja, vidite kako je sreće, ne može da diše čovjek. Je, prošlo je. Jeci ide s nama u BG, idemo ljudi u BG, vodimo jeci na ekskurziju 7 dana ili više. Na svako putovanje ponesete minimalno 5 gaća više, verujte mi. Ja sam imam dogurao do 4 više nek što je trebalo. Drago mi se ponovo Petru. Što si dogurao do 4? Evo ga riba. On je najvredniji dečak. Riba ko vanjica od ptica. Kako se ono prska. Kako se pa... Sad ti riba iz svoju stranu, ja neće. Kako se prsko zaboravio sam? Nema tečnosti, treba kupiti sada. Glas snimanja, vidit će mi da sam simp što ti brišam. Glas snimanja. Kovac spava. Jec spava na podu. Ja ne spavam na podu, imam divan i odoban dušek. Jec ima divan i odoban dušek. Umorni smo, nismo ništa ovo voli. God spremno ceo stan. Ajmo spavati, sutra snimamo. Ćao ljudi, zdravo. Laku noć. Cringe. Guilty dog meme. Puši se. I daj se puši. Ajde baci napad da me svrdi. Au, brate. Vidi se dim, vezi ću šta da radimo. Aj! Gle, ovo! Aha, dim. Čebe ima, brate, pršine. Od viška pršine. Smrdi jako. A ćemo proradit ako ga očistiš? Pa nijem koji, sad ću vidjeti. E, tako je... Jedan dan ovdje bi me sve se spalilo, brate. Tako je to, kad imaš svoj život, ne koristiš mozak. Dim! Oh my god! Jedan dan... Smejam se pokvaru. Mama se zapali, kaže... Kad se tuširaš, malo pađe pokvarena ona glava tuša. Brat, zapali se, usisiva. Brate, ne znam, nije mi se ovako život raspada, ne pamtim. Igramo kondukter simulator. Kupili smo igrice, ali bila na popustu, 90% je bila. Bila ispod 100 dinara. Jeca me ubedila i sad igramo konduktere igramo. Znaš što je teška igrica, stiče, ne možemo preći nivoje, brate. Igramo jedan nivo 10 minuta, brate. Jeca vozi voza, evo ja menjam pruge, gdje se kreću. Dobre, sve tri zvezdice. To bi treba za kraj. Imam neki problem? Da. It was beautiful.